Dragi moji, dobrodošli u novi video. S nama je... Da. Moj brat. Dobar, ne gledam. Gordana! Dođi, ribica moja! Odi! Odi, youtuberice moja! Eto, Gordana je živa. Da se bavi. Dođi, Goga! Noge imaj ko propelere, ajde! Da, i tako. Eto, Gordo nam živa. Ajde, Gogi, ljubavi, dođi bliže! Ajde, Gogice! Gordon se muči i dalje. Eto, muči se i muči se i muči se. Ajde, Goga, dođi k meni, ajde. Ajde, Gogicu. Eto, ja sam joj kupio lusk madrac, da ga ga malo muči, ne znam kaj će sad dalje biti. Gleda da se približava.
Ključak. Da ćemo čut prve dojmove. I recite, Gogica, kako je bila prva probna vožnja? Pa pravo kreni ga. Tako ili. To vidiš, ajmo. Baci se sad na njega i vozi se, ajde. Kaj? Jane? Ja moram to snimit za kanal. Ajde, ljubice, daj. Bravo! Bravo, ljubice, bravo! Gordo nas vozi, vozi, vozi. Gordana, ajde okreni se prema meni. Okreni se prema meni. Eto, gordo živa. I dalje. I to je to. Jel uživaš, Gogo? Ljubavi moja. Baš si slatka. Gogiću, ljubavi, jel uživaš? Ha? Ajde, vježbaj. Ajmo, propeleri, ajmo. Propeleri, idemo.
Dođi, ljubavi, ajde. Ode u pličak, ajde, dođi pa ću ti pokazat nekaj. Dođi skroz u pličak. Ajde. Ko? Kakav galeb? Galeb, kakav galeb, joj. Dođi, prijatelje, te uslikam, dođi. Pa di si, prijatelju? O, ovo se može slikati. Da, da. Sad ćemo ga mi uslikati. Aj, usnimit. Dođi, prijatelji. Nemoj bježa. Nemoj bježa, daj. Kako je lijep samo. Eto, ljudeki, moja draga je dobila od mene za poklon lufsić za, eto, za zaruke. I sad će ona meni pokazati kako se on, kak se s njim upravlja na vodi. Jele, ljubice. I ljubice, kako ti se čini prva probna vožnja, ajde reci ti nama za Eko TV. Ajde. Ajde recite kako vam se činilo, idemo. Moj nezrpan. Dobro. Sama si si birala vozilo u salonu. Slušam dalje. Nisi dobar. A nešto ste mi jako ljuti. Niste ono mislili da je... Mislila si da je nekaj bolje. Ajde ljubice, ovo ti se snima za, za YouTube. Ajde, odi, odi vozit se, ajde. Uživaš ti, a? Eto, ljudeki, ništa. Idem i ja se probat bacit, pa se vidimo u idućem videu.